Daju, to je dobijeno. Dobije se i za migrante isto. Boro Pavlović je iz Bosne i Hercegovine rodom, ali ga je rat pretvorio u vojnika koji se borio i u Bosni, ali i u Slavoniji. Za Srbe tada nije bilo mesta, te je i on te 1995. godine završio u Srbiji sa više od 200.000 izbeglica. Njegova priča je ipak malo drugačija, jer mu se kao mladom momku u ratu desio jednom rečju život. 1995. sam oženio ovu ženu, sa što ima u ratu iz Osijeka. Žena mi Hrvatica. Ja nisam nacionalista i ja sam bio prije oženjen u Sloveniji, što ja znam, i došao sam ovde. I ovde sam stekao ovog starijih sina i ovde se on rodio kad je bilo bombarde. Prije toga sam ušao za Bosnu i tamo kad je bilo bombardavanje, tamo sam dobio ovog mlađeg sina koji nije samo živi na Crvenoj česmi i došao sam ponovo ovde i tako se mučim od 10-12 kvadrata, ovo što imam. I struju sam jedva uveo. Imao sam pare, nisam mi dali papire u dva dana. I sad sam uveo struju prošle godine. Kako sam se našao? Išao sam, ja sam dobio da se javim u teritorijalnu obranu u Sloveniju. Kao sutra, ja sam uvijek pobjegao za Bosnu, imao sam u Bosni kafanu i otišao u vojnu policiju i u Bosni i krenuo ovdje od Tovarnika prema Vinkovca, došao do Đeltovaca i vratio se ponovno u Bosnu, išao u Knin gore, vratio se iz Knina i onda bila je, ko će ići u Slavoniju, dobije kuću, što ja znam, da tamo brani ratuje i upoznam ženu. I oženim se i dođem vamo. I tako sam tu. Mučim se. I tako. Kako je izgledao vaš dolazak sa ženom ovam? Pa kako je izgledao? Izgledao, dođe sa 100 maraka u džepu, nemaš ni stana, nemaš nigdje ništa. Dobiješ neke pakete, lupam i šta ja znam, ja sam dobio paket neki, falo 2 kila pasulja. I ona se meni žala, ne pasulja, nego falo neke konzerve. Sve sam nas muvali. Mjesto kilo šećera dobiješ 700 grama. Mjesto kilo pasulja dobiješ 700 grama. Ratnog perioda seća se sa gorčinom. A ni u Srbiji ga nije sačekalo ništa bolje. Do današnjeg dana kuća mu je neizgrađena. Svaki dinar radom na građevini u nju ulaže. Uzao sam ovu sobu od 10 kvadrata, videli ste. Bio sam na Malti u Rusiji, mučio se, ovo završio. 10 godina sam živio u kupljenom na moru, ovdje nisam imao 30 godina struje. I to je Srbija naša. Znači, ja bi svema dao struje i vodu, nek plaća, ne se ugasi. I sada radim ja i sin, mučimo se, imam to još da završim gore. Ne može se izmoći. Nije to ni sigurno ni posao. Radiš 15-20 dana, pa ti ne plate 5-6 dana, pa ti odbiju danas 5 sati, što ja znam. Zaprgano je. Nismo mi krivi ovdje u Srbiji, mi izbjeglice. Ni ovdje iz Srbije nama. Mnogi nas mrze, nas izbjeglice. Ja ne mrzim nikoga. Ponovo je u toku lokalni konkurs za dodelu građevinskog materijala izbjeglicama, pa se mnogi nadaju dobitku. Eto, velika je šansa Bori Pavloviću da konkuriše, pa se nadam da će imati u obzir i fond koji je raspisao konkurs, a i naša opština da mu se dodijeli građevinski materijal da završi svoju kuću, da svoju porodicu smesti u njoj, jer stvarno čovjek se godinama mučio na teškim mukama radeći što šta da je bio bez struje tolike godine. Pokušavali smo mi na svake načine, ali jako teško uslediti našu vlast. Tako da ja se nadam da će se nastaviti rješavanje stambenih pitanja. Od stanice do stanice, od kuće do kuće. Pavlovići se nadaju da će uskoro njihova kuća dobiti, nakon skoro 3 decenije, finalni izgled.